Direktorka, ako vam kažem dobro jutro, ne bih rekao da je baš dobro. Živimo u nekom čudnom vremenu. Da, živimo u jednom teškom vremenu. Evo, jutros je u 6:30 na mail škole stigla dojava o bombi. Ja sam naravno odmah obavestila policiju, školsku upravu i organizovala nastavu za prepodnevnu smenu online. Dojava je stigla na mail? Da, dojava je stigla na mail škole. Vidim, vaše osoblje je tu? Da, deo učitelja, pomoćnog osoblja i mi iz uprave smo ovde. Čekamo da antidiverzantske ekipe pregledaju školu i da uđemo u nju. Da. Prošli put, kad su stigli? Čini mi se malo kasno, oni dolaze iz Beograda odakle. Stigli su na vreme i prošlog puta vrlo brzo i sada. Jel' tako? Da, da. A jesu unutra već? Da, jesu, jesu. Jel' tako? Već dobrih sat vremena, da. Unutra? Da, da. A, bravo. Deca popodne dolaze? Verovatno će popodnevna smena raditi normalno. Da li ih definitivno obaveštavate za popodne ili... Da, da, obaveštavamo ih. Znači da druga smena radi normalno, a prva će raditi online? Da, da, baš tako.